Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate U sijanje dana, ja sam Silvija Slamnik. Godina pred nama je važna za energetski sektor u Srbiji. Plan je da se uradi mnogo na polju energetske tranzicije, u pripremi su promene važnih zakona, a donosi se i potpuno nov zakon o obnovljivim izvorima energije. Izazovi u energetici su i u Evropi. Da li će Srbija moći da se uskladi sa evropskim direktivama i da ide u korak sa svetskim standardima ili će propustiti ovu šansu? Da li će se konačno zavesti red u javnim preduzećima ili ćemo slegnutih ramena dopustiti da ona posluju sa astronomskim gubicima? Večeras na ove i druge teme razgovaram sa potpredsednicom Vlade Republike Srbije i ministarkom energetike i rudarstva Zoranom Mihajlović. Dobro večer. Hvala što ste odvojili vreme za usijanje dana. Dobro večer. Posle 6 godina vratili ste se u sektor energetike. Kako ste stanje u ministarstvu zatekli? Pa ja ne bih mnogo pričala o prošlosti. Dakle, energetika je zaista mogla mnogo više. Ne samo energetika. I energetika i rudarstvo su našoj zemlji mogli za ovih prethodnih 6 godina da donesu pre svega to takozvano energetsko prepoznavanje i da Srbija postane zaista energetski tranzitna država. Nisam sigura da smo iskoristili sve te potencijale prethodnih 6 godina i to je ono što sam zatekla. Ne govorim sada uopšte o stanju u javnim preduzećima, o zakonima koji su prilično nemoderni ili da tako kažem gotovo već zastareli ako ih poredimo sa svim evropskim i svetskim zakonima, ali govorim o tom potencijalu koji Srbija ima u rudarstvu pre svega, ali isto tako dakle u nekim novim objektima u elektroenergetici ili nekim novim objektima u gasu, u naftnoj industriji. Dakle, to je neko stanje koje sam zatekla. A ko je odgovoran za to? Pa da vam kažem, sad da ne bi bilo kako ja stalno govorim kako su stvari mogle biti bolje, ja i dalje smatram da nije bilo dovoljno energije, želje i strasti da zaista nešto pokrenete. Da biste napravili... U samom ministarstvu? Pa između ostalog, pre svega u ministarstvu i u javnim preduzećima, jer ako hoćete da napravite određene iskorake, onda morate naravno da pretrpite i određene kritike i probleme, ali idete korak za korakom pa pravite te rezultate. Znači ja mislim da ova godina stvarno jeste ovako, kako ste vi rekli, jako važna za energetski sektor. Pored zakona koje mi menjamo i donosimo u narednih mesec dana, tiču se i rudarstva, tiču se obnovljivih izvora energije. Šta će promeniti taj zakon? Mislim da će doneti jedan potpuno novi pogled na to kako koristimo prvo obnovljive izvore energije. Dakle, da li mi koristimo izvore energije samo da bi oni doneli profit onome ko proizvodi električnu energiju iz obnovljivih izvora energije ili ih donosimo ili dakle, koristimo da bi oni pomogli pre svega građanima da imaju struju iz obnovljivih izvora energije. Znači, nema više takozvanih povlašćenih cena, feed-in tarifa koje su bile čuvene u prethodnom periodu, nego idemo na aukcije. To znači svako ko želi da radi na teritoriji Srbije, da gradi solarnu elektranu, elektranu na vetar, elektranu na biomasu, zajedno sa drugim ponuđačima praktično prisustvuje jednoj vrsti aukcije i dogovara se ona cena po kojoj će praktično oni da proizvode, odnosno da grade i da proizvode te elektrane. Znači imaćemo jednu preglednost, imaćemo konkurenciju između proizvođača, imaćemo mogućnost da mnogo više iskoristimo te potencijale. Druga stvar koja se radi jeste pokušaj, u stvari to nije pokušaj, to je potreba da izmenimo zakon o energetskoj efikasnosti. Vi danas imate situaciju da Srbija kroz svoje prozore, kroz svoje postrojenja baca sigurno proizvodnju jedne termoelektrane kroz prozor, ja tako kažem, koja dakle proizvede energiju za celu godinu. Dakle, to je kao jedan novi vid energije. Znači, omogućit ćemo kroz fond energetske efikasnosti da sva domaćinstva, da svi privredni subjekti dobiju pomoć u novcu i da u određenom vremenskom periodu učine svoje zgrade ili svoje stanove ili svoje kuće ili svoje industrijska postrojenja energetski efikasnim. Znači sve što je potrebno u smislu izolacije vrata, prozora i tako dalje, država će pomoći da se to reši. Na taj način ćemo mi smanjiti potrošnju energije. Mi danas trošimo 4 puta više energije nego zemlje Evropske unije, 3 puta više nego zemlje oko nas. Dakle, to je taj neki drugi stub koji nam je važan za energetsku bezbednost. A što bi moglo to da se uradi za ovih 6 godina? Ja sam čula da ste vi imali kritike na račun ministarstva za ovih 6 godina koje je vodio ministar Aleksandar Antić. Da li je stvarno mirovalo kao što ste nekada... Pa spavalo je. Ali znate, kad spavate ili kada mirujete, onda to ne znači da vi samo mirujete. Vi sigurno, imajući u vidu da se sve oko vas pokreće, vi sigurno idete i par koraka nazad. Nismo mi mnogo otišli od 2012. 13. i 14. Mi smo tada doneli, recimo, 2014. godine jedan od zakona koji je bio najmoderniji u Evropi. Mi sada moramo da menjamo taj zakon jer je prošlo 6 godina i vreme se promenilo. Kako god to bilo, to je iza nas. Dakle, tu sad više povratka nema. Mi ne možemo da plačemo na tih 6 godina. Ali možemo mnogo brže da idemo u ovoj godini kako bismo pre svega ljudima obezbedili ne da imaju samo dovoljno energije,
Dakle, ja sam juče bila u Vlasotincima. Oni trenutno nemaju, 300 domaćinstava nema struju. Nije to pitanje samo da li ćete imati struju, nego kog je kvaliteta ta struja. Tamo se ljudi žale da imaju otprilike svaki dan ili svaki drugi dan prekide u napajanju električnom energijom po minut, dva, tri, pet sekundi. Pa znate šta to znači? To je za uređaje... To je strašno. Za uređaje kućne pakao. Dakle, to je zadatak naš. Šta možete da ponudite tim ljudima može kada ste otišli i razgovarali? Šta ćete uraditi? Pa, oni će struju svakako dobiti u narednih 5-6 dana kada govorimo o ovoj situaciji koja je sada takva kakva jeste vanredna situacija. Ali ono što ćemo mi sa distribucijom, ODS-om da radimo, to je potpuno drugačiji način investiranja u distributivnu mrežu. To ne sme da se dešava. To se u svetu ne dešava. Kvalitet jednog sistema se gleda po tome koliko takvih prekida ima. Znači, ulagaćemo 2021. i 2. godine. Procena je da ćemo u naredne 3 godine uložiti preko 350 miliona evra samo u distributivnu mrežu. To znači da svaki potrošač bude zadovoljan kvalitetom energije koju prima. I ona je u Beogradu i ona je u Vlasotincima. To je jedini način. Dobro, vi sada kada govorite, čuje se entuzijazama. Da li je ovo što to moguće prebaciti u proizvod, realizovati? Znači, kada imamo moguće. Da je vlada ograničena, imamo rok trajanja koji je još godinu nije i pol dana. Nije važno, koliko god da je ona. Hoćete uspjeti ovo što to da uradite? Da vam kažem, koliko... Ako za 6 godina je ministarstvo spavalo i neke stvari, kažete, nije uspjelo da uradite. Nema to veze. Uspjeli smo u prethodnom da napravimo neverovatne stvari u saobraćaju. Znate šta, ja mislim koliko god da vlada traje. Neka traje 6 mjeseci, godinu dana. Svako od nas mora da radi najviše što može u onom resoru za koji je zadužen. Ja znam da ćemo mi sigurno izmeniti ove zakone. Očekujem da budu u parlamentu za nekih, ne znam, 20-25 dana. Oni su napravljeni. Sada počinje javna rasprava da svi kažu šta misle o tim zakonima. Odmah kreće njihova primjena. Elektroprivreda Srbije je već napravila, dakle, prihvatila odluke vlade. Imate sada poseban EPS i posebno distributivno preduzeće. Znači, oni već funkcionišu. Isto to očekujemo u Srbijagasu. Pravi se novi plan investicija Elektroprivrede Srbije. Inače, velika je šteta što prethodnih godina u EPS-u nije bilo mnogo investicija. Investicije u EPS-u su na nivou ili ispod troškova amortizacije. To nijedna kompanija na svetu ne može, takvu kalibra ne može da izdrži. Znači, mi moramo da učinimo jedan investicioni boom u EPS-u da bi on zaista narednih 5, 6, 7, 8, 10 godina bio preduzeće koje može da ide u korak sa svim drugim elektroprivredama u regionu i u Evropi. Pa vi praktično niste zadovoljni radom javnih preduzeća koje su pod ministarstvom. To je poznato. Ali ja nisam bila zadovoljna ni 2012. 13. i 14. i tada je bilo puno problema, pre svega u Srbijagasu. Sve što je tada dogovoreno i zakon koji je donet nije se sproveo do današnjeg dana. Ni sada to ne ide tako lako. Imamo direktora Dušana Bajatovića. Koliko je on uopšte otvoren? Videli smo, mi smo prvi u Kuriru pisali i one optužbe koje ste vi iznosili na njegov račun. Da li one i dalje stoje? Ili se nešto menja? Da li možete vi da utičete sada kao ministar ili ministar za pravo na njega? Mi moramo da vam kažem, to nije samo posao jednog ministra. Odluka vlade koja je doneta da Srbijagas podeli svoje delatnosti, ne zato što to neko traži ili zato što se neko probudio ujutru pa smislio treba se podele delatnosti, nego zato što nam to daje mogućnost da znamo šta su prihodi, šta su rashodi u tim preduzećima, da tačno znamo šta koje preduzeće radi, da ta preduzeća imaju licence. Tu odluku je donela vlada, dakle, na predlog Ministarstva rudarstva, što je jako važno. Dakle, cela vlada stoji iza odluke da Srbijagas mora da se reformiše, zato što previše novca država upumpava u Srbijagas, a za rezultat nema ono što treba da ima, profitabilan, jak Srbijagas. To je, dakle, prva stvar koja je prihvaćena i koja sada kroz radnu grupu vlade mora da se realizuje. Imali smo već jedan sastanak. I šta kaže Dušan Bajatović na to? Pa da vam kažem, za mene to više, mislim, ja shvatam da postoje otpori. Ja negde razumem zašto postoje otpori. Otpori postoje zbog toga što onog trenutka kada vam neko dođe u preduzeće da vam pogleda kakve su vam prihodi, rashodi i kad vam donese odluku gde više najpreglednije moguće ćete videti šta se u tom preduzeću dešava, ljudi koji su tu funkcionisali na nepregledne načine, njima to smeta. Jel se to baš tako naziva nepregledni načini ili postoji možda i drugi termin? Ima nesrpski izraz, dobro, ima nesrpski izraz netransparentno, ali ja ne volim da ga koristim, ali svega i svačega je bilo u Srbijagasu. Ja sam zamolila državnu revizorsku instituciju da poseti Srbijagas, da dobijemo zaista izveštaj, to je nezavisna institucija, da ne bude sada da neko govori nešto što nije tačno, ali ne treba biti ni mnogo, znate, pametan pa reći kako je moguće da država
2019. godine preuzme dug od 1,2 milijarde Srbijagasa, da nakon toga odmah Srbijagas uzme kredite. Ali moram sada ja da kažem, kao novinar, vi ste potpredsjednica vlade, vodite ministarstvo i postavljamo pitanje kako je moguće da država to uradi. Baš je to pitanje na koje bih voljela da mi vi date odgovor. Jeste, ali, znate kako je moguće da država to uradi? Da, ministarstvo može da uradi sve ono što je u njenom nekom okviru. Dakle, ne zavisi sve od mene kao nekoga ko vodi ministarstvo. Ja sam ta koja sam predložila određene promjene na vladi i one su sada usvojene. One moraju da se realizuju. Ako se ne budu realizovale, dakle, ako budemo vidjeli da Srbijagas neće da postupi po odlukama vlade, moj predlog će svakako biti smena ljudi u Srbijagasu. Zato što nama ne treba neko ko će kočiti ovaj sistem, nego neko ko će zaista biti u ovom sistemu. I to je onda dalje odluka vlade Republike Srbije. Dakle, nama trebaju ljudi, menadžeri koji mogu da vode preduzeće da ona budu profitabilna. Dakle, postoje granice dokle mogu ja i granice i nakon toga šta mora da uradi vlada. Posebna tema je da direktor Srbijagasa Dušan Pajatović ima izuzetno visoku platu. Mi smo pisali o tome. Što je tek nenormalno. To je 3,9 miliona dinara. Baš smo računali, on ima 8 funkcija i 3,9 miliona dinara na mesečnom nivou je 66 prosečnih plata u Srbiji. To je tačno i ja sam o tome puno puta govorila. A tako može radi, reći će, vi govorite. Čekajte, čak i da radi najbolje na svetu, to nije privatna kompanija, to je državna kompanija. Ovde ne postoji ni jedna državna kompanija u ovoj zemlji gde direktor može da prima 33.000 evra platu mesečno. Dakle, to je prva stvar, to je državna kompanija, to je kompanija države Srbije. Mi smo inače odlukom vlade predvideli da sva ta povezana preduzeća kojih ima ukupno 19, da sva povezana preduzeća budu da pređu prosto u Ministarstvo privrede, jer to su preduzeća koje nisu osnovna delatnost Srbijagasa. To je neki Agroživ, informatika, da sada ne nabrajam sva ta preduzeća, gde je Dušan Bajatović sebe i svoje kolege stavio za direktore, predsednike skupština, zamenike direktora i tako dalje. Kako to prolazi? Pa očito da se, znate kako, to je posao, pa očito da je to dozvoljavano, dakle, zašto je dozvoljavano, ja više o tome ne bih ni da komentarišem. Nije se vodilo računa, ne ulazim u to da li je bilo politike ili nije bilo politike, da li je prethodni ministar izoveli one političke partije. Kako god bilo, to sad stvarno mora da se promeni. Znači, ta preduzeća mora da idu u Ministarstvo privrede, Srbijagas mora da podeli svoje delatnosti na transport gasa i na distribuciju gasa. Ono što je tu još možda jednako važno, to je pitanje investicija. Mora da postoji jedan realni plan investicija, ne da vi imate, recimo, priča o gasifikaciji Srbije, mi nikako da se gasifikujemo. U centralnoj Srbiji gotovo da 20 godina pričamo o gasifikaciji Srbije, 10 godina poslednjih je gasifikacija Srbije kao glavni cilj. Šta bi bilo da nije bio glavni cilj? Ali znate šta? U centralnoj Srbiji ništa od toga. Da, ali to je opet pitanje Srbijagasa koji je potpisivao određene ugovori sa jedinicama lokalnih samouprava i sa izvođačima, a da suštinski ti ugovori traju godinama, a gasifikacije nisu završene. To je jedna stvar. Druga stvar, vi imate da vam mnogo brže raste takozvana distributivna mreža gasu, dakle, ti koji su gradili distributivne mreže od onoga što se zove priključak na distributivnu mrežu i to 4 puta više. Vi na 100 potrošača koji su želeli da se priključe na gas u Nišu imate jednog koji se priključio. Znači, to su stvari koje govore da se nije vodilo računa gde treba da gasifikujemo, kada, kako, koliko to da košta i tako da. To su stvari koje mi hoćemo da promenimo. Pomenuli ste u jednom trenutku političke partije. Jasno je da Dušan Bajatović dolazi iz SPS-a, funkcioner je SPS-a, vi ste iz Srpske napredne stranke. Neki u javnosti komentarišu da je to sada taj međupartijski obračun kada vi toliko otvoreno udarate na Bajatović. To nema nikakve veze sa tim. Mi smo tu postavljeni i to tako mora da se shvati. Svako od nas bi tako trebao da razmišlja. Možete biti iz koje god hoćete političke partije, ali vi morate odgovorno da vodite preduzeća koja bez obzira ko vam je ministar ili s koje ste političke partije došli. I to je ono za što se ja zalažem sve ove godine. Na kraju krajeva mi smo u saobraćaju imali ljude koji su vodili preduzeće iz SNS-a. Pa ja nisam dozvoljavala da ti ljudi rade na način koji nije dobar ili koji može da dovede do toga da ta preduzeća se ne razvijaju. Tako da, na kraju krajeva imamo Elektroprivredu Srbije, kadar je SNS-a, ali i tekako sam tu da iskritikujem ne samo ja, nego generalno celo ministarstvo ako vidimo da neke stvari moraju da budu bolje. Znači, to mora negde da ostane iza nas. Da li biste Bajatovića kritikovali da je on i partijski kolega iz SNS? Apsolutno. Zato što kad vidite šta Srbijagas može da napravi, kao što ja kažem za energetski sektor, onda vam prosto bude žao da neko bude u toj fotelji, a da to ne iskoristi za dobrobit gasne privrede. Nego vidite da se tu dešavaju sve druge stvari, samo se ne dešava napredak gasne privrede. Jeste vi razgovarali posle
sa Dušanom Bajatovićem o ovome. Da li ste se videli oči u oči? Znamo one sastanke, znamo onaj deo kada je on... Bili smo na jednom zajedničkom sastanku sa predsednikom Srbije u SIV-u, ali posle toga je bila i radna grupa koju su vodili pomoćnici i oni dalje sada. To je sada dalje sprovođenje odluke vlade tehnička stvar. Ako bude bilo potrebe da dodatno se razgovara o samoj odluci, ja sam uvek tu i mi smo svi tu, zato što to nije odluka Zorane Mihajlović, kao što nije ni to što on očito radi samo Dušan Bajatović, nego celo poslovanje Srbijagasa. Dakle, mi smo tu da sednemo, da popravimo šta god je potrebno, ali odluke moraju da se sprovedu. Govorite da Srbija ima veliki potencijal u energetici i negde pomenjali ste da bi trebalo da nam bude ambicija da Srbija postane svojevrstan energetski koridor. Kako je to moguće realizovati? To je i te kako moguće. Prvo, u gasu je moguće. Mi sad imamo naravno dva gasovoda, ali treba da se povežemo sa regionom. Mi treba da izgradimo interkonekcije sa regionom. Počinje, ja mislim, za jedno dva meseca izgradnja Niš-Dimitrovgrad gasovoda. Dakle, Niš-Dimitrovgrad biće od Dimitrovgrada do Sofije. Mogućnost dakle da dođe još neki gas, zatim da napravimo interkonekciju sa Rumunijom, koja ima viškove takođe gasa, da napravimo i izgradimo interkonekciju sa Bosnom i Hercegovinom, Hrvatskom, Crnom Gorom, da napravimo dole gasovod ka Prištini. To je nešto što Srbiju stavlja na mapu zemalja koju niko više ne može da zaobiđe, kao i u saobraćaju. I negde ulaganja za sve ove interkonekcije koje sam rekla iznose oko 350 miliona evra. Pričamo o gotovo 200 i više kilometara gasovoda, ali to nas povezuje praktično sa celom Evropom, a ne povezuje nas dakle samo sa samim regionom. To je kada je gas, na primjer, u pitanju. Kada je u pitanju struja, pogotovo struje na visokom naponu, ja moram da kažem da je naša, recimo, kompanija Elektromreža Srbije po meni u odnosu na ceo energetski rudarski sektor najbolja kompanija koju mi imamo. I oni rade takozvani Balkanski koridor. To znači da se povezuju sa trafostanicama i dalekovodima na visoki napon sa svim zemljama u okruženju. Isto tako sa Rumunijom, sa Bugarskom, sa Crnom Gorom, sa Bosnom i Hercegovinom. Znači, ta struja na visokom naponu prelazi preko Srbije. To je i novac za Srbiju, ali to je i, opet ponavljam još jednom, to je Srbija nezaobilazna ruta u onom što se zove prenos električne energije i gas. Govorite da je budućnost i zelena energetika. Pa kakve su šanse u tome? Šta mislite o mini hidroelektranama, vetroparkovima? Ja sam razgovarala sa ministarkom za zaštitu životne sredine. Pred nama je između ostalog definisanje jednog važnog dokumenta. On se zove plan za energetiku i za ekologiju, ali mi tu treba da pokušamo da smanjimo sve štetne materije iz energetskog sektora i da naš razvoj učinimo, ja to kažem, klimatski neutralan. To znači da svakako u godinama ispred nas, u stvari, bolje da kažem, u decenijama ispred nas, Srbija će smanjivati proizvodnju električne energije iz termoelektrana. To ne znači će Srbija sad, sutra, preko sutra, za 5 godina, 10, da zatvori termoelektrane i da zatvori rudnike. Ali znači da ćemo postepeno, kako budemo gradili srednje hidroelektrane ili velike hidroelektrane, tako ćemo polako smanjivati proizvodnju iz termoelektrana. To je za nas dobro, otvorit će nam naravno i nova radna mesta, nove investicije, podići će nam bruto društveni proizvod, a sa druge strane ćemo imati taj zeleni razvoj, dakle nećemo imati razvoj opterećen emisijama koje su štetne. I jedna stvar koju svi zaboravljamo negde, a to je da 2050. godine, ako ne budemo to uradili, mi ćemo godišnje najmanje 1 milijardu evra plaćati zato što imamo termoelektrane. Dakle, tek tako ćemo 1 milijardu evra dati zato što imamo proizvodnju električne energije iz termoelektrane. Da. Vi ste predsednica koordinacionog tela Vlade Republike Srbije za rodnu ravnopravnost. Imali smo prethodnih dana baš jezivu priču koja je uznemirila javnost, a to je da je 10 devojaka glumica optužilo Miroslava Aleksića da je njih seksualno napastovao u školi u kojoj su one išla, koju je on držao. Kako osnažiti devojčice, devojke, žene da se suprotstave tome i kako uopšte uticati na društvo da ne reaguje i ovako kako je reagovalo, to jest pojedinci u društvu? Yes. Mi smo imali, ja moram da citiram, mi smo imali komentar koji glasi: nije isto kad te siluje Legija i Mika Aleksić. Šta mislite o tome? Na jednoj od televizija i mislim da je to loša poruka. Dakle, ljudi koji se nalaze u javnom životu, pogotovo u mediji, mediji su u stvari u borbi za rodnu ravnopravnost, u borbi protiv nasilja, najvažniji. Jedno su zakoni. Zakoni su doneti. Oni se sprovode. Pokazala je policija da ume da sprovodi zakon i to zaista jako dobro. Tužilaštvo takođe. Institucije će sada da rade svoj posao. Ali ta promjena svesti kod svakoga od nas, kod toga kad znamo da postoji neko nasilje pored nas, da ne okrenemo glavu, ili situacija da kad vidimo
vidimo da je neko prijavio nasilje, umjesto da ohrabrimo te žrtve, mi učinimo sve da se one osjećaju još gore, otprilike da prožive još jedan puta to nasilje. Dakle, mediji su tu stvarno broj jedan, moram da priznam. Ova situacija nam je također pokazala i da kada se dese ovakve stvari, ono što ja stalno govorim, to je da Srbija ne voli da joj se diraju njena deca. Tako da kad se dese ovakve stvari, negde mi se ipak čini da smo mi kao društvo jedinstveni. Bez obzira na određeni procenat onih koji to pokušavaju da iskoriste ili da komentarišu na ružne načine. Ali mislim da sve počinje od kuće. Dakle, sve negde počinje od malena, iz detinjstva, gde nas roditelji negde čine snažnijim i jačim i kada nas čine snažnijim i jačim, onda mi nekako drugačije ulazimo u taj svet adolescencije, pa posle toga i odraslih. I negde se zalažem zaista da imamo taj registar nasilnika. Mi treba u Srbiji da znamo ko živi pored nas, ima li nasilnika. Kako bi on funkcionisao, pošto je to vaša ideja? Kako ste zamislili? Pa on već postoji recimo u Poljskoj, postoji u Americi. Mi imamo registar pedofila. On nije javan, ali i to se isto zalažem da bude javan. Dakle, zašto vi, na primjer, ako živite u nekoj zgradi, ne bi znali da u zgradi pored vas možda živi neki pedofil? Dakle, ista stvar sa Ministarstvom pravde ćemo razgovarati. Razgovarat ćemo i sa jednom velikom radnom grupom koja se formira za jednu novu strategiju rodne ravnopravnosti, da imamo javan registar nasilnika. Dakle, svi oni koji su imali ne prijavu nasilja, ima raznih prijava nasilja, ali koje su došle do toga da su podignute te prijave, dakle, negde treba da se u tom registru nađu i da on potpuno svaki put kad kliknete nađete da li u vašem komšilu žive neki ljudi koji se ponašaju. Da li mislite da će to zaživeti u Srbiji? Pa ja mislim da treba probati na sve načine, ali paralelno sa tim treba zaista pokušati govoriti o nasilju ne samo onda kad se ono desi, mi sad svi pričamo o tome, nego probati, to je Kuri često radio također, ja se sećam i novine, imali ste čitavu akciju oko toga. Kampanju koja je trajala duže od godinu dana. Jeste. E pa ja mislim da je to pravi put. Zato što kada mi stalno upozoravamo na tako nešto i kad govorimo šta sve žrtve mogu da urade, dakle da su institucije tu, da možete da se javite, čini mi se da to negde počne da ulazi u svest ljudi, pogotovo mladih ljudi i devojčica. Postoje porazni podaci, ne samo za nas, nego i za čitav region, o tim maloletničkim brakovima koji rastu u ovom regionu, o tome da postoji puno seksualnog uznemiravanja upravo kod devojčica. Dakle, one su maloletne. Kao što rekoh, na čelu ste koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost. Zanima me šta mislite o terminima koji se odnose na ministar ili ministarka. Vi za sebe govorite da ste ministarka. Ja vas predstavljam kao ministarka. Vaša koleginica iz vlade, ministarka Jadranka Joksimović, koja vam je i prijateljica, zato vas i pitam jer možda i razgovarate na tu temu, ona isključivo želi da joj se voli, da joj se obraća sa ministar. Da li je... Ona je to i objasnila. Dakle, tačno na što je mislila tog trenutka i tu je potpuno podržavam. Ne mislim samo na ono iskupštine, nego inače. Probali pre, ja mislim ima 2,5 godine, da uvedemo rodno senzitivan jezik i to je bio između ostalog i predlog u zakonu o rodnoj ravnopravnosti. Vi ne možete da zamislite na kakve osude smo naišli kada smo predložili rodno senzitivan jezik, pre svega od akademije, od raznih univerziteta, fakulteta, da sam ja bila iznenađena. Dakle, nismo naišli na taj otpor kod možda... da tako se izrazimo, običnog sveta, nego kod upravo ovakvih institucija. I tu se negde stalo. Po zakonu, dakle u skladu sa zakonom, ja bih trebala da se zovem ministar. Ali razlog zašto ja na sve svoje memorandume stavljam ministarka i potpisujem se kao ministarka, jeste način da skrenem pažnju, dakle, na rodnu ravnopravnost. I to je razlog zašto ja insistiram i govorim ministarka i svima se tako i obraćam, zato što i mislim da rodno-senzitivan jezik upravo to treba da uradi, da skrene pažnju na rodnu ravnopravnost, na to da treba da imamo svi jednake uslove i muškarci i žene, a ne samo u ovom slučaju jedan pol, odnosno muški pol. A šta kaže ministarka Joksimović na to? Pošto znam da ste prijateljice i to ne krijete, to govorite. Ne, ona je sjajna. To je bila potpuno druga situacija koja se dešavala u parlamentu i ona je žena to objasnila i mislim da je tu u pravu. Ali ja mislim da isto tako svako od nas i treba da ima svoj stav. Dakle, svako ima svoj stav po tom pitanju. Evo, ja kažem razlog zašto ja koristim ministarka. Vodili ste ministarstvo saobraćaja, a sada ga je preuzeo ministar Tomislav Momirović. U kakvim ste odnosima i da li vas je pitao eventualno za neke savete? U kakvom ste vi njemu stanju ostavili to ministarstvo? Pa mislim da je to svima jasno, čak ja mislim da ne treba mnogo da govorim. Ovo ministarstvo saobraćaja je zaista u prethodnih 6 godina napravilo velike rezultate i nije lako. Podigli smo tu lestvicu u saobraćaju. Pre mene su ministri bili Mrkonjić i Velja i svega i svačega je bilo u tim ministarstvima. Čega? Sada smo pa dobro.
svega je bilo, sećate se, od kreduckanja do toga, mene su sačekale recimo stotine i stotine predmeta po hodnicima u Nemanjinoj ulici, mene je sačekao da nije postao ni jedan jedini papir praktično u drumskom saobraćaju, sačekao me je i projekat, onaj koji sam ja zvala iz njive u njivu, ako se sećate, u Blajkovac i mnogo toga nezavršeni koridori. Mi smo podigli lestvicu, 350 km autoputeva je završeno za tih 6 godina, 500 km pruga, 3 međunarodna aerodroma, 16 milijardi evra su investicije u saobraćaju i građevini, uveli smo elektronsku građevinsku dozvolu i tako da to je ta lestvica koju nije lako ponoviti, ali mislim da sam ministru zaista ostavila uređeno ministarstvo. Na samom početku sam, pored sreće, rekla ja sam tu, ja sam stvarno tu i svi ljudi iz ministarstva, jedan deo ljudi je prešao u energetiku, jedan deo ljudi je ostao u saobraćaju. Mi smo tu da pomognemo oko svega što ministar misli da treba. Da, jel vam se obraćao za neko? Pa nije se obraćao još uvek, ali šta god da bude bilo potrebno, ja sam tu. Da. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin je nedavno poslao svim ministarstvima i ministrima jedan zahtev da svako ko nema dozvolu po zakonu da koristi blinkere na svojim automobilima, da to i ne čini, zapravo da se skine ta mogućnost. U kom ste statusu vi kao potpredsednica vlade i ministar? Pa ja poštujem odluku prvo ministra policije. Ja nemam taj status da imam blinkere, niti bilo kakva obezbeđenja. Nikad nisam ni imala, nikad nisam ni tražila, ni obezbeđenja, ni ne znam, neke pratnje i tako dalje. Prema tome ja poštujem ono što kaže ministar policije, nemam nikakve blinkere. Ranije, da li ste imali, mi smo u Kuriru imali trenutku, tekstove? U jednom trenutku, 2015. jesmo, ali posle toga to, kako da vam kažem, to nekako ne znači, nije stvar koja možda vam pomogne da vi u onom ludilu saobraćaja stvarno možete da stignete sa tačke A na tačke B, tako da nemam blinkere. A zbog prestiža? Pa zašto bi to bio prestiž? Dugo ste u vladi, mislite, nije vam potrebno to da ne, se pa na taj način nije, da vam pokazujete. Kažem, ja sam navikla da putujem po Srbiji, znači u saobraćaju je to bilo, ja sam svaki drugi dan bila negde po Srbiji i nismo koristili blinkere, zato što negde to ljude iritira pre svega i nije nekom prijatno. Na kraju krajeva ja znam kad vozim auto, pa kad me negde tako izguraju s puta ponekad, nije mi baš prijatno. Da. Juče je bio, prekjuče je zapravo bio ministar Aleksandar Vulin gost u mojoj emisiji i govorili smo o temi blinkera i on je rekao da je veći deo ministara ljut na njega zbog toga što je to tražio, a i rekao je da su mnoga ministarstva poslali zahteve da ipak traže. Ne, nisam poslala nikakav zahtev. Pitala sam ministra, oni su nama poslali dokumenti papir i rekli ko ima pravo, ko nema pravo, ja nemam pravo i to je to. Čak sam se zahvalila ministru policije zato što nisam imala automobil u kojem se vozim. Te je ministarstvo policije pomoglo i, neću kažem, rentiralo, ali dakle poslali su nam auto. Tako da sada koristite taj automobil koji je od ministarstva policije, ali bez ikakvih blinkera. Da, dobro, u redu. Jel možemo ovu emisiju da završimo nekim rečima koje bi ohrabrilo sve žene da ako dođe do strašnih slučajeva seksualnog uznemiravanja, ne samo uznemiravanja fizičkog, nego i verbalnog ponašanja, zato što odatle sve kreće. Pretpostavljam da ni jedan incident fizički ne može da krene, pretpostavljam, ima naravno slučajeva, ali uvek se videte pritajene verbalne poruke. Kako reagovati na njih i da ostavimo jednu poruku snažnu, pre svega, evo, za žene i za gledatelje? Prvo, u svim tim situacijama žene zaista puno trpe i to se pokazalo iz svih analiza koje sam ja mogla da vidim. Žene godinama trpe nasilje, pa tek onda u nekom trenutku kad to eskalira, onda se one jave. Ali institucije stvarno postoje i stvarno funkcioniše. Jedan najobičniji kratak primer, moja prijateljica koja je pre možda prošle nedelje imala problema sa suprugom koji je krenuo da je udari, je pozvala policiju. Ona je rekla, nikad u životu ni sa kim tako nisam razgovarala. Ti ljudi su razgovarali kao da mi je otac. On je mene držao sve vreme na vezi, minut i po ili dva je prošlo dok se nije pojavila patrola. Hoću da kažem, institucije postoje, SOS telefon postoji. Postoje čitave grupe ljudi koje rade sa tim ženama. Znači, javite se, možete imati samo korist od toga što ćete se javiti i prijaviti nasilje, bilo koje vrste nasilja. Da li sa vašim koordinacionim telom građani
mogu da stupe u kontakt i da dobiju informaciju. Nama su se javljale, veliki broj žena se javljao i devojaka. U zavisnosti od toga, gledajući šta je, mi smo onda reagovali sa drugim institucijama, obavljali razgovore, pomagali. Mislim da one to znaju i mislim da su zadovoljne. Uvek je dobro poslati poruke koje su upravo ovakve. Poruka je prijavite nasilje, ali nije samo poruka onima koji trpe nasilje. Dakle, ako znate da neko pored vas trpi nasilje, kažu da svaka treća žena u Srbiji je preživjela neki tip nasilja. Da li je to fizičko, da li je to psihičko nasilje koje je jako teško nasilje, da li je to finansijsko nasilje. Znači, ako svaka, evo nas je ovde, koliko nas ima u studiju, imaju tri žene. Dakle, jedna od nas je možda preživjela nasilje u toku svog do sada. Znači, prijavite nasilje. Hvala vam mnogo na zaključnim rečima i uopšte na gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledalci, zahvaljujem se na gledanju. Ostanite uz televiziju Kurir. Bilo je ovo Usijanje dana. Prijetno večer.